navijač. Omine posle teške nedelje i neočekivanog poraza u Zagrebu, očekuje vas duplo kolo i da kažem poslednje dve šanse da uhvatite taj poslednji voz za to poslu. Kako se očekio? Prvo od ove utakmice pa. Neočekivanog poraza, ekipa nije pala i ne sme da padne. Imamo naš cilj i mislim da je sve i dalje dostižno i da nema razloga za brigu. Naravno, mi je drago, niko nije zadovoljno tom utakmicom, ali opet mislim da ova ekipa ima kvalitet i da će se to doći na svoje. Jednostavno, svi radimo u timu i stručni štab i igrači i mislim da je to pravi put i da će iz toga proizaći dobre utakmice. Počet naravno od ove utakmice sutra protiv Efesa, bitna utakmica kao i svaka do sada, nama su sada sve bitne utakmice, kao što je Tanja rekao nekoliko puta, to je finale, svaka utakmica je finale i moramo da igramo sa 100% i 40 minuta, jer kao što znamo imali smo i protiv Alde i protiv Bana dobrih momenta i protiv Cibone i vodili smo sve tri utakmice, ali eto mi smo igrali fokusirano 40 minuta i imali smo padova u igri i smo se postalo pobjede, tako da moramo budemo fokusirani na 40 minuta. Sutra za vas očekuje najteži zadatak, što se dolazi prvak Evrope koji se divo i sa formom, jezda da nemaju vas Nicića, ali igraju pa baš dobro. Igraju dobro, samo igraju dobro i svi znamo kako je ekipa Efesa, ali kao sam rekao, imamo i naše prednosti i mislim imamo dovoljno kvaliteta da dođemo do pobjede u toj utakmici. Sve zavisi od nas, kako mi budemo koncentrisani, kako budemo fokusirani na utakmicu i na detalje, na zadatke koje nam trener zada. Svi smo zdravi, sve je okej, tako da mislim da je ekipa spremna za tu utakmicu. Ovaj poraz protiv Cibone, da li je to možda malo kidač za još bolji nastavak i za bolji kraj sezone? Pa ja se nadam da će tako biti. Kao sam rekao, niko nije drago, ali niko nije ni pao psihički, jednostavno dešavaju se takve utakmice, ali iz toga moramo da izađemo. Hvala. Hvala.